kako za decu to? Mi sad treba nešto si jede ovdje u studiju. Da vam kažem, znate li kako je stigao naš gost Dalibor Kimčitić? Ima ovdje, prvo, ajde uđi, pokaži kako si ušao, kao hollywoodska zvezda. Šta ću, trebate biti spremni za javni nastup. Biti spreman, to je sve. Ne možeš iz kreveta doći u emisiju. Tako je. Ovo je Daliborova knjiga, Prometej je izdao i zove se Lični kuvar. Daj mi naočare da ih probam, ludilo se. Čiji si ti lični kuvar? Sve bio. Sad si čif u ambasadi. U ambasadi Finske. Radio sam svuda i kod Argentinaca, lični kuvar, ambasador Argentine, Angole, Švajcarske, Egipta. Kod naših političara, nego što to ne smijem da pričam. I biznismena, tako je. Ostao si nam dužan Stevelinu Krembitu. Političari i biznismeni, to mi je nekako najakutnija nijansa ovde. Koliko brzo se navikavaju na te svjetske standarde? Kod nas se nekako čini i meni su oni vidljivi vrlo. Kad iz jedne uniforme pređeš u drugu. Jesi standardi odmah tako promene, pa kaže daj mi onaj meni i... Pa dobro, više imaju poverenja. Poverenja, neko izgradili smo godinama poverenje, tako da i nema ni uslađavanja oko jelovnika, menija, sve znam koja hrana, koje vino, koje, znate, dakle da... Čekaj, da te pitam ja, sad da se vratimo. Imali smo ovdje jednog vanrednog čoveka pre tebe, fantastičnog, dakle, Milan Nikolić, 27 godina, videli smo primer, pravi primer u svakom smislu. Kaže, ja omiljeno jelo punjene paprike. Šta je ovdje? Kavijar, ostrige, kako to? Jel se menja ukus ili ima bre daj punjene paprike? Vidim da naš prvi čovjek Srbije obožava srpsku kuhinju. Nedavno mi je bio na ručku, tako da ono, samo po srpski nema greške. Porfirije. Da, da. Dobro. Šalim se sad, naravno, ali kad kažeš prvi čovjek Srbije, predsjednik, tako? Tako je. Ali da te pitam, što si nam ostao dužan na one severinjene krempite? Ne smijem praviti ovaj krempite da me Mila ne tuži, ali čim se severina pomene, odmah kreću tužbe. Ćućite, mam posao, la, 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 ništa nisam rekla, ne čujem te, ne čujem te. E, nego stvarno, ona jedete krempite. Obožava to s krempite iz Vile Breg, iz Vršca, tako da su ubedljivo najbolje. Naravno, u sljedećoj emisiji ćemo praviti. Znaš ti koliko ti to obećavaš? Ovo je... Evo sad obećavam. Obećanje za 22. Te krempite sam imala sreću da probam. I ako umeš da napraviš te, vidi ti si onda najveći car kog poznajem, vadi mi knjigu, naučim ti čuvam. Sad ti kažem, sad jedno 50% domaćice pored malih ekrana kaže, da šta priče njih dvaj, kao severine krempite, pa ja pravim bolje krempite. Šta je taj sastojak specifični koji je u tim krempitama, pa su one drugačije od drugih? Pa verovatno domaće jaja iz Vojvodine. To je, uvijeli breg. I što si ja nasmijem. Naravno. Dobro, e da te pitam još nešto. Znate da oni propagiraju organik. Čekaj, čekaj. Tvoja knjiga Lični kuvar ima da se kupi. Pa je li ima recept za krempite, to traži? Nema, to ne smijem još da ga dajem. Je li zaštićen? Zaštićen. Ej, bubica tu, otišlo sve, dođe, vola kad si se raskrupnjao, ne vredi. Evo, treniraš? Da sam kuvar ili nisam? Ne treniram nikad u teretanu. Pričali ovim Mišelin ljudima koji su došli ovdje da žiriraju kod nas i ima nekih 15 restorana koji su izdvojeni i u skladu sa tim oni će biti jedan od onih koji će poneti najveću titulu. Šta misliš da je tu bilo presudno i šta jeste presudno? Pa mislim, treba, oni biraju hranu sa našeg podneblja, ne trebamo mi da kopiramo neke svetske brendove i neke svetske stvari, oni traže šta mi imamo sa našeg područja, zato su mnogo Bela Reka, oni imaju svoju farmu i to su neki parametri, standardi koje oni gledaju i prate. Da, da, dobro. Kvalitet u svakom smislu. Jesu bili kod tebe? Pa čovjek u ambasadi, ne spada. Kako ti kažem, kad su dobri, oni dođu da pronađu, daj da imamo šta ti znaš. Sve ti sad da kažeš da nije dobar. Šta ćemo danas prema? Jel vidiš da čovjek ima oklagiju? Jeste malo pukla od upotrebe. Od upotrebe. Da. Jel to nije pedagoško? Ne, nije daleko bilo. Imamo i zelen bor. Od kad je počeo ovaj 21. vek, oklagije su poznatije kao u kozmetici. Ima neke žene koje se tu da budu zgodni. Oklagiju, tako. Juhu, Bože, gde ste vam ovaj kaos? Evo, skloni sad onda se vidi kako. Evo, sad pravimo božićne zvezde. Kako je božićne, je li to finski ili srpski? Pa, finski. Finski recept. Bratstvo i jedinstvo. Jesu finci fini? Pa jesu, može se reći. Može se reći. Znači, listato testo naše žene mogu da nađu svuda u radnjama.
znači listnato testo, blok listnatog testa i posno je, može za vreme posta da se ovaj... Znači kupovno listnato testo, odete u radnju, imate... Odete u radnju, kupite. Što se sklonio, Boško? Pa da gde smo kod listnatog testa, ja već odo dalje, evo. Dobro. Gledam sa distancije. Raskolagijamo listnato testo, dobro, ovaj... Ne može biti lakše. Napravimo ovako ove kockice i pravimo zvezde. A kako ih pravimo? Zato što na ove kvadratiće zarežemo ovako, ne mora, može kući običnim nožem, ovako možda bude lepše sa ovim. I ovako samo savijemo ove krajeve. Vidite? I ovde baš pritisnemo. Jelena, dođi vam. Vidite kako izgleda. Ode Boško da viš zvezdu. I možeš džem da stavljaš. I punimo voćnim punjenjem. Da li je džem, da li su jabuke. Mož džem. Evo ja sam ovaj danas odabrao džem od jabuke i džem od jagode. Da, ovo je džem od jagode. Sad vidite li vi nešto? Ovo se stavlja u tepsiju. Da, mi smo već probali. U tepsiju, naravno. Već jedan plek se peče, Boško ode da izvadiš porete. Već jedan plek je po jedan, ja da ti kažem. Pogledaj ovu trojicu. Pogledaj ovu trojicu. To je kao stručni žiri Boske. Češ malo vode da ti donesem. Polako. Da, žvaći, diši, Boško. Diši. Vas dvojica, trojica, možete dođete ovde da nam kažete ovaj... Odmah da vam kažem, ovaj je bolji. Šta god je to? Pa jabuke, džem od jabuke ima malo i suve jabuke. Sam ubacio sitno seckane da bude lepše. Malo cimeta, džem od jagode. Pa da ovo deca više vole od jabuke. Jel ovde ima cimeta, pa malo i negoduju. Znam po mom ovaj dečak. Mi deca, mi najviše volimo to. Evo vidite kako to izgleda. Ne, gledam nešto. Deca više vole od jagode. A da, ja više volim. Boško ispeko. Boško napravi ispeko dok smo mi ovde probali. Ali na koliko se peče? Pa peče se, sve zavisi kakav je šporet, kako domaćica loži, da li peče na drva ili na struju. Boško je dispeko. Čekaj bre, ajde za ove u gradskim uslovima, tamo gde ima struje. Pa 180 stepeni, neki 20-ak minuta. Moraš ispeći da budu krizi. Pa ja ću ovo daš. Ovo i ti znaš da napraviš. Razmišljam koliko mi je ukusno. A gde nam je postament? Gde nam je jelka? Šta ka nam je? Postament. Evo sad ću, donosim. Gde je nestala dekoracija? Evo ga, evo ga. Evo vidite ove kako su ispale. I džem nam se nije baš ni razlio puno. Lago finskom ambasadoru i supruzi. U komšiluku naberete jelki za dekoraciju. Jeste, kod vas u zemlju. Naravno, mora da se opere. Dobro. Operete, posušite. Mora to da se naglasi. Pa da. Zad mi ne prilazimo zato što nam nisu čiste ruke. Novogodišnje. Boško. Sada upotrebljivo. Uz čaj, kafu. Znaš ono kad kućni ljubimac čeka i kaže pa ćeš Čiko i ovu sad odneseš. Čiko, je li samo ove lebace? Ove iz ćoška se isto stavljaju ovde, jel? Pa ja mislim da bi mogla. Evo, iz ovde. Drugari. Znaš kako kaže iz one narodne? Ovo je kao sneg. U rukama Mandušića Vuka, svaka puška biće ubojita. Tako i sa oglagijom i sa ovim nožićem kod Alibora. Tako kažu. U pravim rukama, u pravim rukama i listnato testo i pekmez će biti kao najbolja poslastica na svetu kad se lepo aranžira, tako? Tako je. Pa ja sam odlučio nešto jednostavno, da pravim da žene mogu da naprave kući i da se ne maltretiraju. Pa da, pa znaj, mogo sam i praviti to listnato testo, ali to niko ne bi radio. Da. Tako je. Lakše je sad naručiti sve. I jeftinije. Jelena? I jeftinije. Da, šta ću? Ali imene trube, da proslavimo ovo. Dalibore? Znači ovako, u 21. ti si zadovoljan. Naravno. Da sumiramo. Zadovoljan sam. 22. dočekujemo sa kakvom trpezom? Šta ide? Je li ide ono standardno? Ruska salata, sarma i pečenje? Ruska salata, već je prase spremno. Prase, jagnje. I... Ruska salata, obavezno. I nešto od slatkiša. Nešto od slatkiša. Samo ću pitam nešto. Jako mi se sviđa i nastup i prihvatanje ovog sadašnjeg vremena. Sad kad bi došao neki, znaš, ono kuvar kao specijalni, znaš, on bi rekao, e, ali ne može to kako ste vi, nego ja mislim da zdravlje proizilazi odavde i odavde, nemojte ovako i ovako. Ti kaš ruska salata, pečenje, ja bih rekao sarme, ti kaš pečenje. Sarme i pečenje i Žikina dinastija i znate da je nova godina. Tako je, vi vidite ti kuvari kad dođu sa ovolikim stomakom pa vidite da se prvo one hrani zdravo. Jasno. A kod tebe vidim da ta ruska salata sve struk ovako definiš. Da vam kažem. Prava mera u svemu, mi smo imali ideju za nešto čisto da vam zasladimo dan. Ja ne volim one kuvare kad dođu, sad ćemo u francusku kuhinju, pa petak kuva se 3 dana, manite se 3 dana, toliko više niko nema vremena. Ovo je bila prava mera i vremena i dobrog ukusa i sad
Ako biramo pesmu, nije za tebe Limene trube. Kako ćeš ti dočekati novu godinu sa? Pa s trubačima. Pa Limene trube. Limene. Onda je okej. Okay. Onda je to to. Ajde vidimo kako naše Limene truge perceraju u ovom trenutku. Može. Puno ti hvala. Hvala vama. Dušimo još jednom da kažemo, tvoja knjiga se zove kako? Lični kuvar. Lični kuvar, dajte još jednom da pokažemo. Lični kuvar, jednostavno, tačno, pravilno, suštinski, dobro i emotivno, jako. I tačno. Tačno, tačno. Rekao sam tačno, jesi slušao. Pa ja tebe slušao kad stavljaš koji prema. Nemoj, da te natjera ko prošli put radiš s lekom. Nemoj, ne, hvala. Pa to ti kažem. Ajmo, Limene trube, izvolite. Hvala.